S obzirom da ste dugo u ovom poslu, šta po pitanju ove kampanje koja se vodi poslednjih godina protiv vakcinacije? Šta savjetujete javnosti i da još jednom istaknemo važnost imunizacije? Pa, mislim da nekoliko godina, od 2009. je to počelo, 10. godine, aktivniji antivakcinalni, da jače antivakcinalni lobi, gubitak poverenja u vakcine, kada je krenula ona pandemijska vakcina protiv gripa, što je prosto, da se osvrnemo i na druge vrste vakcina, tipa najviše roditelji odbijaju da decu vakcinišu MMR vakcinom, jer nigde ne stoji da je povezana MMR vakcina, naučno je dokazano da nema nikakve povezanosti sa autizmom kod dece. Međutim, toliko je koincidence i nekih slučajeva da ljudi veruju u to i da sada na društvenim mrežama, na internetu možete videti čak i organizacije i udruženja roditelja koje se suprotstavljaju vakcinaciji, odbijaju vakcinaciju i tu prosto negde zakon ima način da obaveže nekog da se vakciniše, ali konkretno vakcinacija protiv gripa je uvek bila neobavezujuća, već se preporučuje. Preporučuje se onim kategorijama kod kojih može stanovništva, znači kod bolesnih, kod kojih može da dovede do teških komplikacija, do smrtnog ishoda. A lepo ste rekli, dugo sam u tom poslu i svedok sam smrtnih slučajeva od gripa. Neki su registrovani, a neki su umrli od gripa, a da nisu znali da su umrli od gripa. Zašto je važno vakcinisati se? Pa već sam rekla u ovom delu, znači prevencija bolesti koju možete lakše, znači da je uopšte ne prebolite, da se zaštitite. Mislim, pitanje je uopšte, ako pričamo o vakcinaciji protiv gripa, samo, znači, važno je da se ne razbolite i da ne dođe do tih komplikacija i smrtnog ishoda. Ali ako pričamo o svim vakcinama uopšte, onda je to još veće objašnjenje i opravdanje za vakcine, koliko je bolesti iskorenjeno zahvaljujući vakcinama. I da su vakcine postale žrtva, sopstvena žrtva, nema više tih bolesti koje su se nekad javljale i zato roditelji negde odbijaju da vakcinišu. Između ostalog, to je široka tema.